Bako. Pa i baka će čeka isto koji mi. Gde si pošla, bako? Sa umrlicu sam pošla. Koliko imaš godine? Pitunje si na toga isprati, to to od mene da zatrpaljanje zatrpa. Ajde, pustite ovo bako da prođe. Evo, izvolite. Ajde, bako, polako. Ajde. Polako, polako, polako. Ajde, pustite neka... Alo, alo, čekajte ova baka da uđe. Čekajte ova baka da uđe. Nema to. Alo, bre, pusti baku da uđe, bre. 85 godina ima žena. Pusti, nek sedne tamo. Pa pustite. E, pa otvorite da uđe. Koji ste vi ljudi, aman? Imate li dušovi? Evo nešao. Ne mogu, daj mi njemu. Samo da ću pustiti.